Koji je danas datum? 29. Znate šta smo nekad proslavljali? Pa Dan Republike. Ja mislim da tako bi počinjen svinjokolje i ostale gluposti i tako. Bila radost velika, sad to neću iz nigdje nikog. Šteta. Život se meni. Ne možemo mi po staru. Kako se vi sećate tog dana? Pa, a to je bilo svečano. To je, nekad se to liko lepo to slavilo. I bilo je stvarno lepo i radovali smo se s tom. A ja naravno što sam vodio izvidjače, onda smo mi to malo svečanije obilježavali. Dan Republike, 29. novembar. Kako se sećate tog dana? Kako da ne, mi smo stariji, pa zato svako stariji se dobro seća, jer to je nekad bio velik dan za nas. Jel znaš možda koji je danas datum? Ne, ne znam. Najveći praznik jugoslovenskih naroda i narodnosti 29. novembar, Dan Republike. Kako se vi sećate tih dana? No, to su bili pravi dani, svinjokolji, žurke, mi klinci, po objektima raznim slavi, bilo pravo vreme, bili pravi ljudi. Jel se sećate šta smo nekad proslavljali? Dan Republike. Kako se vi sećate tog dana? Pa ja sam već, imam dosta godina, preko 70. Jel se rado sećate tih dana? Pa ja mislim da je bilo da lepo. Bilo je lepo, nije tako bilo burno kao sad što je. 29. novembar, dan Jugoslavije. Jel se sećate, kako se vi sećate tih dana? To su bila najlepša vremena. Za vreme stare Jugoslavije.